Počeli da radimo ovu izložbu, odnosno kad smo počeli da sagledavamo šta smo sve uradili, shvatili smo da je bilo toga mnogo. Jednostavno ponosni smo na sve što smo uradili, sve što je ostalo iza nas i ponosni smo što smo jednostavno izdržali 5 godina i nekako iz dana u dan ta podrška koja dolazi sa strane, ovog puta od ministarstva, Republičkog ministarstva za kulturu, pokrajinskog ministarstva za kulturu i grada Zrenjanina, je samo znak da smo mi na dobrom putu i da radimo to onako kako treba da radimo. Kada sam počeo da radim ovaj festival, tog momenta mi se dogodio i novi folder u kompjuteru 2019. godina, jer ima toliko interesenata za ovaj festival da ja jednostavno nisam mogao sve da primim ove godine. Pa je taj folder nastao iz prostog razloga da nekoga ne zaboravim. Ja napominjem, ovo je festival zrenjaninskih horova i uvek na tom festivalu dolaze gosti sa strane. Ne bi želeo, odnosno nikad se to neće desiti da ovaj festival preraste u nešto drugo, a da zrenjaninski horovi budu gosti.